12 godina je prošlo bez pokojne Ksenije Klaićin. Koliko vam je danas teško? Pa, joj, to mi je... Danas sam razmišljao. Ne danas, nego uopšte danas mi je toliko teško to palo. Verovatno zato što nekako kako prolazi vreme. A svi se nadate da će da se pojavi jako teško. I, meni kad ona nedostaje, ja pogledam emisije, slušam njenu muziku, inače... Sin moj isto sluša njenu muziku i njegovi ono, drugari i komentarišu kako je bila dobra riba. Tako da mi to nekako izmami osmeh na lice. Ali teško je, verovatno, ne znam, jako je teško izgubiti prijatelja na taj način. Nije bila prirodna smrt, nego je ubijena. I zaista mogu samo da kažem, da se država pozabavi što više nasiljem koje se vrši nad ženama i da se mnogo više bore za to nasilje nad ženama. Da ga ne bude, jer sve potiče odatle, od ljubomore. Bili ste prijatelji mnogo godina, kako biste opisali pokojnu Kseniju ljudima koji je ne znaju? Kako je vi pamtite? Ovako, Ksenija je bila dobra osoba, dobar čovjek. Karakterna osoba, ono što vam obeća, ona to ispuni. Nije kao Pola Estrade, kaže oću, pa mislim, zaboravi što je rekla. Bila je vrlo, vrlo tačna, precizna, perfekcionista, volela je da pomaže. Jednostavno, stvarno je bila dobar čovek i bila je onako specifična. Drugačija je bila. Pa nekako možda smo se tu, one i ja, i našli da se družimo. Ja sam na svoj način specifičan i drugačiji, pa nekako putevi su nam se... putevi su nam se, ni... Kako da kažem, ja totalno ste me zbunili sada. Neko, putevi su nam se zbližili, mislim, jednostavno smo postali jako dobri prijatelji i čak kućni prijatelji. Bile prijateljice moje supruge i mog sina. Gorane, da li misliš da je na neki način mogao biti sprečen taj tragični ishod? Pa ne znam. Da li si razmišljao nekad o tome? Pa jesam, jesam. Ja sam je zvao da dođe kod mene, bukvalno 2-3 dana pred to ubistvo, ali nije htela. Ali možda jeste, ali više čovek ne može da zna ništa. Ne možemo da vratimo ništa više. Je li bila ona uplašena posljednjih dana za sada? Ne. Nije? Nije slučila da će se... Ne. Absolutno. Da li ste u kontaktu sa njenom majkom? Naravno. A da li ste ovih godina pokušali da stupite u kontakt sa Kapisadovom porodicom? A što bi stupio s njima? To morate da pitate Petra Kapisadu, koji se nije oglasio. Filipovog brata. On će najbolje to da vam kaže. Kada se vratite 12 godina nazad, te kobne noći, kako ste uopšte saznali za sve? Pa, ja sam saznao od, pravo da kažem, mene je Ivan Vuković pozvao i pitao me, je to tačno? Ja kažem, šta? Ne zna telefonu, ja kažem, ja ne znam, rekao Ivane, nemam pojma šta se dešava. Pa kao, ajde, okreni Ljubicu, ja sam zvao. Ona mi samo rekla, ništa nije dobro i ja sam se spakovao i uopšte ne pamtim taj put uopšte od pravnog fakulteta gde živim do Voždovca, uopšte se ne sećam kako sam dovezao auto. I šta se desilo tada? Vi ste stigli? Ja sam stigao i to je bilo puno ljudi, nisu mi dali da uđem unutra jer to je bila jeziva scena. I tako, eto, to je kratko da vam kažem, eto, da ne bude da... Kako je njena majka, eto, posle 12 godina, kažu vreme leči rane, ali sigurno... Pa ne može, pa da... evo stavi se ti u situaciju, ne daj Bože, da imaš ćerku i da nastrada, da neko ubije. Nema tu komentara, tu neće biti nikada komentara, da vam kažem. Nikada, ni jedan roditelj neće da komentariše takav zločin. Moram da vas pitam samo, Gorane, posljednjih nekoliko nedelja mnogi poznate ličnosti žele da budu prisutne na kontu Ksenijinog imena. Govore da su bili s njom u vezi, da je bila ovako da... Kako komentariš o tome? Pa znate šta, oni najbolje znaju da li su bili u vezi. Mislim, ja ne volim da komentarišem te ljude.